Jelena Jaraković, Bajina Bašta. Znaš li da sam te volela? Znaš li da sam te volela onako iskreno, dečije, čisto? Znaš li da nikada nisam i nikada neću isto? Znaš li da sam san izgubila i još uvek ga tražim? Znaš li da ne znam kako i čime da te blažim? Blažila sam te pesmom, suzama i vinom. Čekala sam zore pred hladnim kaminom. Kažnjavala sam sebe i ružila svoju lepotu. Gubila samopouzdanje i sklanjala se životu. Skrivala sam suzu, stidno je od sebe. Ma otkud mi pravo da volim baš tebe? Ne, nije to ljubav, to se karma šali. U prošlom životu mora da smo pali. Možda sam te izdala, dželatu te dala, možda nisam umela ili nisam znala. Pred očima stalno tvog osmeha slika, a niti sam ja stupica, niti si ti nikad.